pozdrav svima ljudi, evo nas i ljudi, danas ćemo igrat malo kroz prvi dio, vjerujte mi, bio sam dobar čovjek, ako umrem. Bio sam dobar čovjek, eto. I s nama je tu moj bratić Karlo. Pozdrav, on će nas pratiti, tako da ono... Ok, oh shit. Ovo me strah, gledajte ovaj dvorac, to šta je ovo. O, bojim se. To ja to malo smanjim, evo. Uši mi bole. Čim tako da, ako se zaberemo da se čuje na peo. Ok. Šta sad? Dobro, ne budemo to, nešto započelo. O, pali svjetlo, nice. O, tu ima i kamera, baterija i... ovo tu. Bla bla bla, vidim, da, tu već znam da je tu nešto. U ovom dvorcu na početku će se odmah nešto dogoditi, ja mislim. Samo da mi tu neko ne skoči, ne želim to ne želim, nije neki kodek, tako da... O, neko nice, lijepo se snima, o, tu vidi rec, kad se toliko snima, 5, kaj su tu, baterije trebaju sam skupiti. Došli smo samo tu zbog baterija. To je normalno, jer svi youtuberi tu dolaze zbog baterija, mislim, ono. O, što je zjevalo, to je dobro, da, super, super i ja. Ne pojim šta je to sve, ne znam šta ću, kaj bez nikad. Nice, dobro, tu čekimo. Da snimam zadnji povratak. Zadnji. O, šta je? To je lanac neki. S čim se otvara vrat? Ne pojma. Kao za ovom točkicom. Aha! Sad jednom klikom. Kaj sam onda ne može? Ovo nešto čujem. Ok. Bojim se da snimim. Oh shit. Oh my god! Oh shit. Evo to znači da smo sad mi gotovi, ček na... Nešto mi se prikazalo na... To nešto mi napisao. Oh shit. Bojim se ljudi. Oh shit. Oh my god, tako me sad, left, run, tak trčim. Otvaraj vrata, sad ću vas sve ubiti. Koliko smo mi potrošili vremena, 58 sekundi. Vi to možete vjerovati. Jasno. Šta je to? Ja sam li znao, gdje idem. Ok, stavio tu nešto. Gledajte vrata. Tu će neko da iskoči. Otvaraj. Neće. Vidite vi to. Što se ulazi u auto, ja ne znam. Šta je ovo? Sam idemo. Opa. O, tu nema više pjesma. Čujem jezivu pjesmu gore, daj beži gore. Jeziva pjesma. Kokos. Oh my god. Oh shit. Oh my god. Kako se čulo? Ili ima tu neki misterij? Oh shit, moram još smanjiti. Ok, tako je dobro. Ajde još jedna. Tako je što. Oh shit! To je nešto palo.
Bojim se. Kaj je F? F. Fuck. Oh shit. Bojim se. Jako se ljudi bojim. Oh my god. Oh shit. Oh shit. Lijevi klik. Dobro, živ sam. Prosto zbog ovog to mi nešto brat priča. Čuje to ruka bude moja. Idemo. Oh my god! Kako se čuje? Bojim se. Otvorena su vrata. Tamo onda treba ići. Kako to zaključeno? Oši čujem nešto brzo gore. Čekajte, samo malo neko mi treba. Samo. Dobro, nema veze. Oh my god, vidim radijator. Dobro. Neka vrata su tu. Šta je ovo bilo? Ok, smirno. Neko je tu prošao. Neko je tu bio prošao, ok. Oh my god. Oh, jebate. Ko je to? Oh my god, ko je to bio? Neko je tam. Ok. Dobro. Oh shit, no. Oh my god, gleda!